Art streaming. More? Znaš da neće, brate, koliko, 6 gemova, nijednom nije dobio su. Ti bolje idi mid, ok. Brate, znaš da sam glup mnogo za taj mid, čak da im što imamo heroja za mu. Zato što, uglavnom... Loš te čujem, Vukašine. Da, prekinuo se. Pa prekida ti nešto. Možda mi je do interneta. Interneta. Pa ne znam šta za mid imam, brate. Veigar, LeBlanc, Eni... Ma ne, to je upravo, nego mislim da će nam ono dugo tražiti. Ma neće. Ajde, klikni search koga šiša. Ne žurimo nigde. Neće. Pa Vayne, Caitlyn, brate, Jinx, Draven. Lagano. Al Vayne najviš. Ona je najtiher, sigurno. Vayne? Vayne. Ja sam igrao baš davno. Ja sam, brate, počeo onog, kad je onaj Gosu, brate, počeo da igra tu Vayne, to jest kad sam počeo da ga gledam. Istripovao se nešto. Onaj Hi, I'm Ghost streamer onaj. Ne, pojma, ne pratim ja te. Ma dobro, bilo pre... Presto. Ja sam, i kad sam najbolje igrao, nikad nisam gledao te streamere, nikad nisam sviđao. Šta ti imaš proti streamera? Ne streamera, nego one... YouTube, znaš ono govna što kao uče ljude da igraju, oni su pametni i to. Ma znam to, zajeba. E, a znaš šta mi je još fascinantnije bilo, kad viđam brate klince po igronici kako plaćaju likovima da ih... Brate, šta ti je, veri su plaćali i to plaćaju dobro. Pa jeba, a koliko retardiran treba biti? Šta su ti bre plaćali? Da im divizije prolazi. Ja sam to radio u kanteru, brate, i onda dođem klincu, ono, ne znam, dogovorili se do Suprema. I dođem do Suprema i vidim klinac posle 5 dana, tipo Paola, neki tamo rank, ne do bog nikom, bacio. Brate, meni, na primjer... Znači, time se bavite, sram vas bilo. Dobre, bilo pre 100 godina, bre, pre 3 godine. I ja sam, ja klinac, na primjer, igrao s tim nekim likom, on mi je, igrali smo kao zajedno, duo, znaš. On mi plaća sve u igronici, da jedem ono, ono i da mi svoje evra da lupam od silvera 5 do golda 5. Zapisa ti je udeblja, tako. Jedeš po kladionicama, ovim igronicama. Aj, po kladionicama sam. Pao. Kad se ne zna. Ja. Prekinulo. A ja sam prekinuo, aj stavit ću ovaj secondary mid bar te, bar da pokrijemo se. Neka nađe nešto. Znači, top, jungle i botić. Kad bi našli još dvojicu, da napravimo pravu stvar. Imam ja jednog koji može da igra ili AD carry-a ili supporta. Ono, okej igra. I šta nam fali još? Mid. Ja nemam, imam malo ljudi, brate, ovde u prijateljima. Nemam, ja ovo sam skoro počeo da igram, a i svi ovi što ih imam već igraju, brate, ili ono njih pet ili bar. Pogle ovaj komentar, kad budeš imao 100k saba, seti se mene i Vladimira koji te svaki dan, koji te svaki live gledamo. Ko je to, brate? Ne znam, znaš da nisam puno, nije mi tu laptop, ne znam gde mi je laptop. U kolima mi je laptop. Neki 000111B. Ne znam, znaš da ga nikad nisam vidio. Zato što mi ne gledaš live-ove. Sram te bilo. Kakav retar. Hvala, bralene.
neću vas zaboraviti. Pozdrav Vlado. Će li nam naći ovdje? Vukašine, Vukašine, idemo kod Duška na live da mu postavljamo, brate, što gluplje moguće. Bolje svi fokusirajte na game da ne izgubimo. Mislim džabe 7 gemova za redom. Džaba sve džaba. Džaba šurio. Top. Nemoguće li je niko ko će igra mid ili... Ja ne verujem, brate. Support. Al stavili smo, pokrili smo sve rolove, brate, samo da nađe dva lika. Evo ga, opa! Idemo. Lele batke. Opa, bot. Kašin Divrčić, da li si se obrijao za vreme karantina? Zamolio bih gledalce da ne postavljaju nepristojna pitanja, stvarno nije uvijek. Stvarno nije okej. Šta da banujem, ne znam šta banujem. Zedaru, a? A da, pa ovaj je otišao negdje. Smeta neko u Duško. A nešto Mordea možda da ba... Meni? Ja sam banao Garena. Ma da, Morde, ma koga je? Gledaj ovo Twitch Fizzra, o ujeba, šta je ovo? Dobro, nije mišljeno banao. Što nam je baća banovo, vej, mišljeno. Da, mi ono... Pikovali kao da ćemo ih izaberemo, lik nam odmah banuje njih prve. Da. Sva sreća pa su bili neki ono... Profili koji... Debili, brad. Ja mislim da nas je to usralo, brad. Ne, da nas je usralo, sine, nego... Da, ja mislim da nas je usralo. A juče meni i Vukašinu na midu Alistar, ba joj. Ja rekao gotovo, izgubili game. Lik ima 0-3. Lux, protiv koje je igrao, ima 6-0. Ja rekao gotovo, izgubili smo 100%. Sine, Alistar izneo game, ona. Ne, to ti je, brate, 50-50. Ili je neka debilčina kompletna, razumeš, i ne zna šta radi, ili je neka faca ozbiljna koja onako, baš onako zna šta radi. Nema ništa između, da slučajno kao nešto. Bio na pola, brate. Na pola, a? Varus, Spike... Meni je Kyle top. Šta više radi Kyle? Više radi magic damage, ili tako? Da, da. Ili radi physical? Magic, ja mislim. Magic, da. Što mi nervira ova nami, brate. Pusti priču, dobro je. A jes dobra, ne neko zna. Da, Kyle radi magic, hvala, dobla. Lazo Silver 2 sam trenutno, ali ovo je flex. Ovdje još nisam rankovan, tako sad ćemo probati odigrano. Pa da dobijem rankić. Više sam solo duo igrao. Širimo se polako. E, čekaj dok se učitava, idem po laptop, stani. Ajde. Lagano. Gle, sa krivično delo idem napolje, na policijski čas. Ajoj. Stojite mu miliciju. Kašine, gde ti skin? Pa gde ti je skin, sine, pa? Vidi Gazir što ima dobar skin, ba je. Kod njih niko nema level 7. Aj. Možda neko igra s drugog akaunta kod ti. Pusti priču. Ova nam je dobra. Da. Jeste.
Checks in the mail. 10 million. That's 25 million. Who's 10? Well, then 25 million, because that's how it goes. Hail to the moon. Oh, are we US? A ja vidim je dobar s tobom. Šta? Azir će im biti dobar. Mislim da, hoće. To je Doja heroj, ali malo... Malo mi deluje da je slabiji. Moraju ga malo buffuju. Si to Bojene? Svi reportujte Vein, AFK. Tu sam. Reportovat ću te. Si uzal laptop? Oui, oui. Top lap. U kašnjem biber će stavio se s obrazom. Cigan neko. Ajde nešto napiši da se stavim za moderatora. Ko bre, ja? Pa si, htio te stavim. Pa da imam već moderatora kod njega. Kako imaš? Pa ne znam. Nisam ti ga dao. Ha, nisi mi ga ti dao. Evo, psihopata. Muko moja, pređi na drugoga. Sve ti nešto teško. Dela komaturi. Kaže, šta je ono na slici? Karađorđeva večera. A? Neki novi klip o nekom novom liku koji lupa glupo. Zanimljivo. Otkini Kajlu, bre. Dođi. Imala je sreće, dobila je level u trenutku kad sam krenuo šurim, pa je uzela heal i nakilova se. Beži bro od mene, pa nije ti to majka ko... Ne, zajebao sam se. Pazi, ima i flash i heal Vukašine, bolje idi. Farmaj. Ajmo. Tako je bre, bravo. Ha, moj kill. Topić. Easy money. Šta bi? Čekaj, dolazi, krenuo sam ka tebi. Hoćemo ih ovoštimo? Ili bežimo? Ne, bežimo. Eto me je Kasiopeja bre, prebitelj. Kako je bre, otkini ih bre! Ajde Kasiopeja bre, šutiraj ovu majmunku. Nema mane, jebi ga. Jedva izvukao. Pa boga mi, ja sam bio blizu. Nisi godnac. Nis? Ne. Duja, ali lud. Živ je Duja, umro nije.
Sad ću ubijem Kajlu, sad vidiš ovo. Evo, kurčenje. Malo kurčenja. Al bože moj. Samo nek se ona iskuči prvo, pa ću onda ja da se iskučim. Dođi Kajlo, dođi, dođi majmunko, dođi. Dođi, mrtva bre, tako je. Šta radiš Šenara ovde, samurajčina, razumeš? Evo ga Olaf je, brate, kod mene. Pazi, tu je negde u reči. Da, vidu sam. Nek se ovo rami da sruši vard, imaju ovde, vidu sam kad ću stavim. Ajde pogoditi magiju prvo, majmune jedan. Vidi, vidi. Ja multi ako nekom treba. Kad pre ti imaš ulti, Srbine? Ajde, sine. Ajde. Krenite na njih, Luki. Ajde, ajde. Ajde, ajde, Bojane, idi na njih, idi na njih. Ej, jebi se. A evo na njima sam. Ne! Bacila je tambu. Puj, daj nešto. A šta da dam? Ovo je bio fail. Bežmo nazad. Jebi ga. Aj pajkaću sad da tauntujem, budi ono spreman. Mada ima var, ima var, verovatno. Ma da, da, beži. Ništa od nazad. Šta ovi rade? Pa više magic damage, ja mislim. Kaj je lazir? Sorry, ne, physical. Nemaju neki... Ne, tako da ćemo mi ovo. Ovo i ovo. Kaže Filip Mitrović, samo Šene igraš, pa logično, ne znam, dečko, ništa drugo. A logično, kad sa Šenom radim ovo, šta bi tek sa kurčenje drugim bilo, da znaš. Posljedna ti je partija, 3 first boda, pa naravno. A što volim, što moj brat Varus ima 25, a ja 45 krip. Nema 25, nego imam 28 kripova, džutilo. Koliko ima? 29 sad izgleda. Ovaj Kyle je bot. Ili si ti pro? Ili sam ja MLG. Ja bih rekao da je nama na pomalo i... Sedma pobjeda, čini mi se. Nije, nije sedma. Koja ide posle sedme? A? Ne, sedma je. Nije. Nego? Pa ova posle sedme. Stao mi mozak, sad ne mogu... Podsjetiti nas. Ova beskonačno, što je samo uspravno. Šta ti uspravan? Ne, pa dobro, bolesniku jedan, koga to zanima. Strašno. Eee, muko moja. Pređi na drugog, ajde. E, gaj, šta hoćeš ti, sad će ti mene da vataš za... Easy money. Daj baš krepen da ne dolazim, Duško. Mas, mešanje. Nemoj to, Vlado, crni sine, da pišeš. Vidi ovaj bre, pa kako si mi skinuo toliko s ultijem, pa jesi ti kršten bre. Brate, Pajk ima ulti, ko Garen i Darius, samo još bolji. E, baš ti hvala. Ne, ne kažem to tebi kao informaciju, nego ovako je ono... Kretenski, iskreno, treba li to malo možda promijeniti. Dobra, ajde, jedan jedan, šta, ade carry za ade carry. Kakav je UFC Performance Institute? O, kakav je, bravo, to je perverzija
bukvalno sve što možda zamisliš u vezi sporta, borilačkog, imaš u jednoj ogromnoj zgradi u tom kompleksu. Bukvalno sve što možda zamisliš u vezi za borilački sport. Tako da eto, eto kakav je. I sve ti je za džabe. Od usluga do hrane, do motnih pića, trenizi, svi, ma sve. To je besplatno je za UFC borac. Tako da, ono, baš je perverzija. Nerealno. Jedno čekam opet da idem. Ok. Je. Ajde, to me da. Imamo ti. Imam i ja, imam, brate, ovaj kutlas. Ajde, ga prebijemo tu. Aj, letite, imam ja ulti, pa ću vas... A ne, treba nam bre, prebit ćemo ih i bez toga, šta ti je. Nema veze, ba šta, hoćemo Dragana? Uzmite Dragana, ajde. Evo, ma, jebeš, evo ga Olaf. Jebeš Vardu. Olaf. Ajde, ima kutlas na sebi ovaj, Pajk, spor je mnogo. A što si bacao ti ulti, ide na svoj lane bre, šta hoćeš od nas bre? Pusti me ti budalo. Evo ga, sad ću njega. Ajde. 5 sekundi. Ići ću ja po taver, ne brinite se. Nemoj, dobro, možeš, čekaj. Evo, ajde ga je stanovo. I evo, uzmi kill. I na kraju sam ja dobio batina od tavera, ne ti. Kota šiša bre, ajmo taver da uznamo, idemo na Dragana. Evo ga, ovaj, pede. Azir. Sad ću ja ga usirem. Ovo je Duško bre, nenormalan lik jebat. Kako ja pravim partiju. Šta je ovo bilo? Kakve su ovo batine bile? U seri majmuna. Beži Duško. Bežim, vi ga... Ne! Kakav cigan! Zaboravi da mu se puni ulti non stop. Ajde, batine izrašli. Pazite, ima ulti, namiće dobio. Ode. Znao sam da je negde ode otišao, aj sad i te. Roknite ga. A ne mogu, sad me navlači vratno na nekoga, beži. U mali vjen. Malo smo se prekorčili, ali bože moj. Si ulazio na bazen na 5-6 stepeni. Koji si na 5-6 stepeni, ona je... Da, vrate, vidiš. Bazen nema 5-6 stepeni, nego je ono neki ozbiljan minus, ne znam kako se ono ne zaledi. Nisam hteo pre borbe da ulazim, da se nešto ne sjebem, ne prehladim, otko znam. Nisam to pre radio, pa rekao da ne eksperimentišem, ali posle meča sam ušao na tipa sekund, dva i odmah izletao napolje. Šta će mi to u životu? Zašto? Zato što je Dučko... Zimogrožljiv. To se sad tako moderno kaže. Pa jebi ga, što ćeš. Boki. Liba to, batina iz raja izašla. S kim bi volio se borim u svojoj kategoriji top 10. Ako ovo god, hvala, bato. Ako ovo god daju, ono, nemam sad ja lično nekog da... Kako je glupo ova nami. Ja ti kažem. Bi volio se, bijem s njima, ali... U principu, meni je sve jedno, samo da... Samo da se bijem, evo viš, klasičan nasilnik. Nisam neko se bije, nego se takmiči. Ja sam takmičar, ti. Sam jedan tu čaroš, uličar ko ti. Azir. Ulično dete. Ti. Ja sam uli... Ne treba. Ja sam na ulici potukao dva puta u životu, da si normalan čak. A znači, i ti si zimu grožljiv? Da. Pošto ne radi, ne kažeš. Ja ti vičem, ti me naslušaš. Kaže, mišljenje o Ahileju. Brate, bio je... Mišljenje o Ahileju, to je bio jedan heroj. Svaka mu čast. Koji je bio baš jak. Mnogo je bio jak. Da. Majka za malo da ga utepuje u ono bure. Ali, nije se dao. Nije se dao. A
mogo bi kad imaš taj skin i da me pogodiš nekad s nekom magijom, da. Ja multi, tako da možete ulećete, Vukaš, ja možda ulećeš. Ko je, brate, mi njih prebivamo... Znači, ne trebaš moja pomoć. Okay. Evo viš, mislim da ti je jasno sve. Zato se ovaj Pajk sprda pama. Da, Pajk vas baš zajeba. Ja u trenutku kad sam hteo klip, spasem ovu... Teleport me sjeba, nije vidio. Jegiba. Nema ništa ovog Pajka. Vukašin, ako boš teo na nekog ulti, samo mi reci. Ja, ne. Bukvalno... Trenutak jedan. Gledaj kakav retard od brate... Nemam, sad neko formirano mišljenje o Akileju, nisam tamo nikad trenirao. Vidim da imaju dobre rezultate na amaterskim takmičenjima, tako da... Dobar klub fino rade. To nema sad šta. Joj, Batina iz raja izašla, beši! Ajde, bacit ću ulti na tebe. Rokaj Pajka. Dada, roka Pajka, četvoro ih je, Duško, isti bolestan. A? Gde ih je četvoro? Četvoro ih je, pa eto ti! Ne vidim ja ništa. Ne vidim, pa sad ćeš... Ne, kum je bio na 0-1. Eto ti. Nema je za uzasem Pajka koji je problematičan čovjek. Jebem ti sunce. Živ sam se usro. Uglavo li luda ova Kasiopeja? Beži bre od mog farma bre. Sve ti je uzela. Uznela mi sve. Jedna žena odnela je sve. Basta. Vidi je, mi smo prvu kulicu slušili, ja sam mislio da je pola porušeno. 7% ljude. Ovaj Olaf je zajeban. Da, Olaf, fino igrao. I Olaf i Pajk. Deremo mi njih, ali ne smemo se opuštati. I sad Batine. Ali u kad bi ova nami pogodila jednom nešto, brad. To bi bila bomba. Ajde, Duško. Evo me. Dolazim. Ajde na Pajka, bre, aj! Ko je, bre, ovde? Ko je ovde glavni? Nemam ulti, tako da... Ko je ovde tata, bre? Pazite se. Ko je tata? Evo, sad živiš. U seme tip, ti nisi normalan, bre. Deri, bre. Bruce Lee, brate. Kako treniraš za vreme korone, to je skoliko često. Pa, treniram svaki dan. Radim koliko mogu. U skladu sa trenutnom situacijom. Tako da, trudim se, budem aktivan. Što više mogu da ostavim u formi. Radim otprilike neke vežbe snage. Sad ono zgibu iz kletku i propadanja. Dižem Vukajla iz benča i tako. To je već samo po sebi. Pomaže Bokiju da radi čučnjeve. Da. Boki vole one duboke čučnjeve skroz. Da, skroz do poda. Što ih zovu S to the grass kao. Ti, baš ti. Baš te voli. I rado ih se seća. To uvijek. Ne, odmijem, trudim se, kažem da ostanem koliko god mogu u formi i to je to. O, Kajla je ozbiljan bod, brad. Ko, bre? Kajla. Ko se šišao? A? Walter. Dobro, da skrivam opada, ko se? Bolje mu ovako stoji zapravo. To be or not to be. Bum. Ovo je bravo. A nemoj to da mi radi. Previše laga. Ha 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 ha!
batira iz raja izašla. E, šalio sam se, nema, bežem ne. Čekaj, spasit ću te ako baš budem u kurac. Pa ajde, spasi me, ajde. A šta te spasi, mene Olaf ovde dere. A šta pričaš onda da ću, pa, da ću da me... Šalio sam. Ja se ovde uzdam u te. Nije, nisam ni vidio da me napao u početku. Nije, je giba, trebao sam bježati. Sad ću ja bre, sad ću nam za Olaf, on je Torneo. Torneo. Neće o meni se kurči. Da mu pokažem ko je glavni cigan u Mahalu. Ko je bre? Ajde ako vidim. Vidi, šta radi ova nami, brate, da li kao šta... Splera. Imam ulti ako treba nekom, vičite. Ti Vukašin, ako budeš sa svojim uletao, reci mi pre nego što baciš da se... Evo, sad ću da... Ne! Dobre. E, to je dobro što si mi na vreme rekao. Pa ne bi umro svakako, ali mogu da ubiješ vreme. Vidimo se, sine. Ajde, Drek. Ajde, Dragane! Sina Dragana. Ja ću blame ovde, čuvam od... Mada neće ono. Čuva. Evo ga. Čuva. Jo, batina iz raja zašla, ajmo debeli. Lalalalala. Gde si Olafe, sine pakla, odi. Odi. Batina iz raja zašla. Ne, ja, dobar je, nema šta. Sunce, a što ti Kajla ruši, brate, to ništa. A, može da ga puši. Ima 0.7 jednice. U Lidlu nema brašna i to te bolo ovo, a? A malo ih spredam. Evo, stani bre, Duško! A? Šta radiš ti, sine, pako? Stani bre tu. Tu sad čekaj. Vidi ga, majmu. Prda mi, malo. Čekaj, mi se napuni energija. Sekso, ajde. A nemam energije, bro, čekaj. Ajde. Batina iz raja, zašto? Šta se dereš, sine? A nema vajta. Ušto ti je skinula kulica, pretrglo se. Da. Razvaljuje. Godna, vrat. Pa, mislim da može dobije ovo, gde Sanju. Mislim, pazi, svako tu može dobije svakog, realno. Tu su sad nijance u pitanju. Nemam neko sad, ono... Oformljeno mišljenje, njemu sad. Pogledao sam od par borbi, vidim da ga grade, što je okej. Grade ga ko borca. Tako da... Sigurno... Koga bre? Pa, Paolo Kostu. A? Bora Kinjo. E, je vidio. Nisam vidio na midu. Ajde na mid. Ajde, evo mi idem, ajde. Ja stižem. Evo te ga, ide ti pajk, alo. Sad ću Azira da usirem. Vidi vajte, brad, ja umrem u mamicu. A daj, nemoj to da mi radiš. Šta je bilo?
A, brate, iz range-a mi ono... milimetar od... Mislim da bi ga ubio iz tog hita. Evo, gotovo. Tako je, bre, seci. Nalazi, tako. Čoli kuću. Ježi doma. Sedi Jesse, ni za Jesse nijesi. Evo me. Koji ćeš mi ti kur? Šta koji, da ti nije mog šilda? Sedi bre. Jeli bi žito. Na pola helta me napu i dobio batine mom. Ajmo da uletimo, ajmo da uletimo, ajmo da uletimo. Ajmo da uletimo, bre. Evo, uleteo sam, tati je više, jebe. Vidi ga ovaj lik. A, opa. Idemo. Sve sam se pretrgao. Koji nam je ovo? Pa ne znam, sedmi, tako. Osmi. E, dobro. Vidi ga ovaj. Koga sada honorujem? Sad mi teško. Aj prvo ćemo Vayne sljedeći ću, Kašina i tako. E, tako ja sam se kvalifikovao za Sirije, za Silve. Opa, sine. Ma lili, batke. Vlado, nisi pogrešio. Nisi pogrešio. Da li pratim boks? Kao tu i tamo, iskreno. Pogledam ono samo kad je neka veća borba. Ovako sad. Ništa, ništa specijalno. Lol igram od početka, od kad je izašla igra, ali nisam imao sam pauzu jednu, onako veću, i sad se opet vraćam u velikom stilu. Hoćemo ljudi? Evo čekam. Aha. A igram, počeo sam Mount & Blade, dvojku Bannerlord i što još igram, to mi je trenutno zanimacija, inače kao Duty Warzone to i tamo odigram, ali Bannerlord mi je baš da ja igrica, to je ono baš, preporučujem svakome, predobre igra. Gde malo kokica? Gde sam ja za ovu? Hoćemo li? Ajde Bojane, sine! Evo bro, šta zdereš odmah na... Mount & Blade, dvojka, Bannerlord. Ako si to pitao. Ili si pitao kako ide u igricu? Pa ide, ide dobro. Ja, stvarno vrhunska igrica. Ozbiljno preporučujem. Svima. Ne znam, zato što sam retard i nešto sam pričao na telefon i samo sam ne znam zašto sam našao za shodno. A zašto si to uradio, Bojane? Evo, ne znam, ne znam da objasnim. Čemu je tvoj problem? Moj problem? Ne znam, to kad bi neko mogao da bi kada. Ja se kupuje, može se skine. Pa kupuje se, otko znam, možeš skineš torrenta, ono da igraš multiplayer, nećeš moći, ali single player možeš da igraš. Ja sam preorderovo izašlo nekih 30-ak, ali vredelo je svaki dinar.
Ajde bre, Bojane. Pozdrav Lazare. Pa Veli, odlično borac, mislim. Trenirali smo par puta zajedno. Ajde. Super borac. Super lik. I veliki pozdrav za njegovom prilikom. Pozdravi za Raketu iz Beča, Rakića. Rake, au, brate, znaš da mozgam ko je to, jebo. Raketa iz Beča, iz Beč. Ko je sad Raketa, brate, šta priča? Ajde, nisam to se oglašao. Ne, nisam to se oglašao, rekao, rati se ja glup, brate, tako, čutim. Ajde, bre, Bojane, startuj više. Ne, molim te, prekinut ću. Šta? Prekinj još jednom, ajde. Možemo mi da čekamo, nije problem. Hoć. Ubit ću te. Idemo. Ajde. Samo jako. Ja mora pustim brate muziku. Šta je bro? Kako muziku, ne znam. Pa nećeš je ti čuti sigurno. Opa. Smeta kauntere. Ovaj me mnogo nervira, mama. Ko? Ko bre? Mič. Mora ga, brate... Tako krenem da ga bijemo, nestane. Za koga pričaš, sine? A za Twitcha, bre. A. Zimo grožđe u čar. Heroj. Nova far. Koji samo mi razumemo. Ja. Koji bro, šta je o Fiddle? Fiddle support. Dobro, novi Fiddle Sticks, dobro. Da, da. Ne šta radi kao support, ali... Aj, ja znao sam da će morat da mi bude. Ali usrećemo i njega. Ne pitaj me kako. Ali sin, nadajmo se da, da je početnik. Nadajmo se da je fresh početnik. To isto. Znači, kad igraš sa scenom, u jednom trenutku dobiješ kao misiju da ubiješ treša i kad ga ubiješ dobiješ tipa 30 ability powera i armora, tako nešto, ono, permanent, samo ti buff legne. Ne znam šta se dobije ako se trashom ubiješ nju. Yeah.
nešto zabolo nešto ili se meni čini? Na, ne. Meni crno sve. Mi mesto je šalo par puta i onda mi posle izlazi kao da onaj li, kao da sam AFK ili da sam livao iz gejma. Tako da mislim da je to neki problem do njih. Ali... što sam pročito Candy Shop Fiddlesticks, ako vidi ga 57. Ovi su naši, Irelija naša, Lisin je naš, Veliko Ilić, ovaj Skezla, Laske. I Supreme Skezu, James. Čekaj, ću morati izgledati. Veljko Ilić, da vidim ko je tamo. Zabolo. Duško, jel funkcioniš? Crno mi sve. Zabolj, klient ili... A nije zabolo ništa sa ti je na... Meni je crno, bravo. Crn ekran. Mislim, imam miš, imam tu varove sve, ali... Sad smo na 90%. Već možda se uključi na... Ovoj džin je zajeban, dok im da znaš. Ko bre? Džin. Džin, a? Aj, jebi. Vojne, ne može to govoriti u džin programu. Aj, jebi. Ajmo iz početka. Nemoj vikat, jebi ga. Ajde opet. Ne meni, brate, support. Koliko je stiglo? 90 i dalje stoji, pa. Neće da mi... Neće da ti, a? Ne. Still black. Ste ušli u Gambi, a? Ne, čekamo tebe, bat. Mene čekam, lijepo od vas. Tebe. Evo, uđe sad. Meni dalje ništa. Pa ništa će, remake-ujemo, šta? Ne veri mek, sad ću ja se rekonektujem, samo... Ako ništa mi... Jebem ti, lol, sugar. Klient, neće se zatvori i sve je crno, znaš. Guys, baba. What? You gonna argue? You got something to say?
Have it? Ne radi i dalje. Ne. Pa će remake-ujemo šta? Ostani se, ću pronom. Evo ga, rekonektujem se s... upravo. Uf, dobro. Evo me, stižem. Prate, mnogo im baguje klijent, znam koji im je. Uf. Gde je Morde, nema ni njega, a? A tu je. Sakrio se lisac. Lisice, lisice, ti maleno ze, maleni zecu. Šta pričaš ti? Će oti tu. Drugo je što je poludio. Ostao čovjeka. Ubiše čovjeka. Možemo gank gore kad budem drugi level u kašine, da imam taunt. Inače, a, bardove. Ili nije? Jaaa... Je gima. Ne, uzao sam drugu slučajno. The gas, baba. Ovo je Morde smarač. Pa bi! To gde si nam? Thank you very much. Pa ti ne izvraje zašto. Je žao. A ovo je bre klinca što je sam. Kako se zajedno, a? Brale, dere se joj mor pagano. Nema, šta? Izađe u kašin, je bolj. Molim? Izašao u kašin. Oklo. Pa sa Discordom. Ne čuješ mu, paši ne. U kašine, da li se čujemo? On stoji dalje. Evo. Ne ga, ko me ovi. Sam od sebe mi se diskonektuje iz Discorda. Vremena na vreme. S vremena na vreme. Cigan. Ubio mi Gorda. Ma majku ti jebem! Aj jao, šta ti uradiš? Kako je ovaj šesti level? Ude! Sunce, no. O, smradovi. Bravo, bre! Dobro, vari, brat. Da. Zato je u 15. sve tardivan.
ekstremno. Beži debilo, ne diraj. Sam neki stresuje. Evo ga Morde, se vraća. Ako ja pobegnem Mordeu, ako baci ulti na mene, ja se teleportujem na nekog od vas. Što ne mogu? Pa ne možeš ni... da... Pa kliknem na ikonicu, ono iznad mape što stoji. Ne, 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 kako se ovo desilo? Šta se desilo? Ne! Nemoj tako. Ako treba ulti negde recite... Sačkaj, Vukašine, sad ću dođu, stani. Ej, prebijem on. Ovo je Mord, je opasan smarač. Ajde. Nešto mu ne radim damage. Stvorimo health, dosta health. Treba ulti, cimajte. Sad ću ja dođi, sad oduzem red za školu. Ajde, ajde. Čekam te. E, nema ovih na botu da znam. Nepoznata location. Samo moguće da će ovaj da baci ulti na mene onda odmah. Idem na mid. Ajde, lagano. Idi na njega, idi na njega. Ulti sam bacio. Ej, jebi ga. Ubila me kurica. E, to je dobro. Aj, jebi se sad. Ajmo, ajmo kulicu, Ari. Sašivaj to. Pa gore ti ruši kulicu, konj. Pa da, lakše ćemo nas dvoje njihovu nego on sam moju. Ima logike. Mada... Kako je... Za malo da me promaši. Ciguš. Ajde, brate, radi nešto, Fiddlesticks, jebote. A radi nešto, brate. A šta da radi, Rike? Evo da lupaš milijuna umjesto džina. A slučajno. Šta radi moj čovjek? Čut, Sandra. Moći da bacite u prilu. I ova je prerasto ovo odavno. Prerasto ovo odavno. Kažu nam da ubacimo i ovu u stream. Da, vidio sam. Od toga nema ništa. To je bilo samo ranjenje govnima. Ča? Ekstremno. Mislim da bi bili nahranjeni govnima. Pre nego što počnemo game, brad. Pa sa Jovom. Popisao neki lik kao da ubacimo Jovu u stream, ali to se ne bi slavno završilo. Ja. Ali on čak i kad neće da te isproziva, on mora da započe rečenicu sa jedi bregom. Čak i ako je kraj njegove misli lep. To, to, to. Ovaj, sjećaš dupu kad je teo se bije stanu. Šta? Dobro, kad si ga uvatio na loš dan i još si ga ono drko... Nema. Majke ti. Rekom ja ti rukavice da se lije. Evo ga ovaj peder ovde. Pusti ga. To si uspio da izvučeš od oca Jovana. Nije bi ga bio nervozan nešto.
samo je čekao. Otac Jovan je po defaultu nervozan, šta? Da mu neko, ne, tad je bio baš nervozan. Samo je čekao da mu neko ono, dođe. Ajmo. Ko je ovo štavanje? Ako me sad ti ubiješ, a nećeš. Baj. Ona krenu da me nabode sa Q. Daj bre, beži od mene! Imam za 5 sekundi, jebi. A daj! Oj, pa šta? Bojane, nemoj brate. Da feeduješ. A brate, ne mogu da vučem. Izbacit ćemo te iz partija, imaš 0.4. Kaš kako me navuče, brate. Znam. Navlači ti ga. Odličan. Džinara ima 6.0, si. Ja multi, ako ćeš da skačeš na nekog, javi. Ne, ja imam tek za vilu tipu, ali sad će da... Ali... Ne mogu, bit će raz. Ajde bre, neće, sad svi smo tu. Ko je tu? Svi su tu. Kao nekada, je. Vidi batine! Ajde! Ajde, uskačite, ja multi. Evo, na Vukašina sam. Ne. Istopljena, a uzeli su Drake-a ovog, na mez. Da, i Bojano je zabolo isto, ovaj, 4 puta za redu. Dakle. Čuti. Vigaj, pa vidi ovo! Aj, uzmemo Heralda, brate. Dođi vamo, gle! Šta ti radiš, sine Bojane? Ma, brate, ludo, Fiddlesticks. A jes, Fiddlesticks ti je kriv, ajde, prema me zajebavati. Joo, gledaj! Šta da gledamo, druže? Gledaj tuča, brate. Kako ga je Vukašin ubio, ti ga fiduješ. Ajde, nije Vukašin njega ubio. Nije nikoga Vukašin ubio. A jeste, si ubio ovog Džina? Ubio je Džina, brale. Ti ga tu raniš. Vidlestix ima bolji skor od tebe, čisto. Pa Vidlestix me i namešta svaki put. Da, ti gleda. Pa posta. Uvijek je support kriv. Malo pre nami ne znao da gađa. Aja, malo pre sam bio dobar. Stvarno je loš čovjek, klik. Ne, malo pre sam bio dobar, nemoj tako. Tamo se pobiješ ovim i skače. Ajde, lagano. Uj, relija dole, brate. Neko ovo bude na vlakuš. Evo ga gore, ajmo. Čekaj, bre, uzme Heralda. Kako ja ne volim tog Heralda, nikad ga nisam uzeo. Brate, Herald šuri. Najjača stvar. Ubijemo sad Mordea i pušujemo top sa Heraldom. Kako si me vidio, be? Jezda je on nama, ali i mi ćemo joj. Ne mogu. Uzmi ga ti, ajde. Čekamo kripove i šibamo to. Je, dobijamo batine, dobro. Mislim, već izvesno vreme. Mi ovde razvaljujemo. Ajmo još jednu. Ajde. Čisti samo ove kripove. To. Idemo niš. Pa be! Tako je. Ajmo i treću. Nema šanse. Može, samo jednom neke pogodi da skine pola healtha i lagano. Idemo, to, cepaj. Idemo, bre! Vidi, ide gas, alo, pogledaj bot, ej. Kakav gas, druže, otvorili smo im bazu. Možemo se okrenemo da ih usiramo, veruj mi.
Nema mane! A nemaš mane, jebi se. Što nisi odmah rekao, jebi. Pa rekao sam! Sad će Ari da ga... Ne se radim ništa, jedno 20 minuta mora samo farmam, bre. Odromeli. Kad si još sam opti na tebe? Ne! Šta je bre ovo, pa usro si me sad? Pa nisam. Ja. Došao mi džin, cigan. Aj, jao, muku moja. Vidi džina 10-1, Boki, šta ti radi? Ja sam mu dao samo 6 kilova. Samo, a? Šta ću odromelike? Koje mučenje. Pazi, je li dobar game? Tvrd. Moram uzeti ovog Drake-a. Pazi, gore smo im jebali Kevu. Kažem ti, a Herald je... A imali smo dobar timing. E da, ovaj Herald nam je sad... Ovaj Drake nam je sad najbitniji. Treba nam kurčina... Evo, Ari izašla odmah. Ako sad bude izašla... Ako se ne bude vratila... Smorit ću se. E, i Fiddlestick si izašli. Nemoj zajebavati. Da. Da li su izašli u isto vreme? Glooper? Pa da, primaj. Da li je ovo realno? Da li ćemo prvi game da izgubimo jer su nam dva degena izašla? Možda im je, možda su ono u istoj gajbi pa im je net nestao. Pa to. Ili možda boli patak. Dolazim na mid. Ta je bro. Ulti tek za minut i po. Dođi, dođi. Baš. Pa je, izgleda je. Baš se smorim. Evo ga! Ajmo, cepaj ovog pedera. Pa gde da bežim, druže? Evo ih sa vi! Spašavajte me, ljudi! Bravo, bre, useri majmuna. Spašavam te, ne boj se! Spašavaš te, kurac. Šta, te nisam spasio. Bravo bre, evo sad svi na džina, svi na džina sad. Dobro je, samo smo duške. Da, on me cigan i ubio, mislim. Dobro, 3 za 1. Nema se, hvala Bogu su ovi vratili. Ajde ti. Stavimo novi podac, onaj crni. Dek ide da krši zakon. Boki, moram da ti popolim farm, Boki. Gledi ga mi. Ajde, Kerry, vidi Jean 186 i on ne postava. Pali, evo Jean iskoristi ulti. Vest ovo je. Ovoj... Pa dobro, šta fali Bojanu? Samo fali ova jedinica, ništa drugo.
Ja sam asistent. Jesi. I sve ste mi uzeli, šta? Ja moram da si igram u Gigolavo. Ja multi, tako da ako budeš nešto... Neku tuču. Da li im ubijem Mordea ili da pustim sve na miru? Ajde na Mordea, mislim da nema ulti, ja ću na tebe da se... Ne mora to, može on sam, dođi ovde, Duško. Ja, može sam, može sam Mordea, a? Pa da, bre. Imam ja flat, otišao je. Čekaj Ari, čekaj Ari, otišao. I dolazi nam Morde sad 100%. E, tu ti ih iza, Duško! Ajde, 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 znači. Ti si večorao čovjek. U cigane. Što me šutno cigan kao... U fešte. Ovo je džinare šeta. A, sad ću se okrenem. Ko bre rešeta, druže, double kill. A, a be? Šta radi ovaj fiddlestick, debil? Ovo je nerealno. Nema jesu. Ostalo mu helta za kiflu, bre. Ni za to. E, ajmo sad, čim... Čim se vidi Ari šta radi, beži bre debilu! Sad će da ga otkine ona. Neka, bolje... E, kad je tu džin, bre? Ajde brzo na zmaja. Idem ja. Ja sam krenuo, ja multi, tako da možeš slobodno da ga cepaš. Šta? Mislim da se diskonektovao. Idite na mi. Ne, evo ti ga tu ti je. Evo ti ga Ward, nema jezda, samo izvuci ga nazad, izvuci ga nazad, da ne vide. Nemam spajnicu. Jebo sam im, milu majku. Jebo ih, double kill kad mi uze... Dođi na bre, jedan bre cigane. Ajde mid, ajde mid! Samo da vidim ovog smrada. A, da se okomiš na njega. Nema mobility nikakav. Ja imam ulti, pa ti čim kreneš da dajvoješ, ja ću da te štitim. Evo ga. Čekaj, vidio da. Ajde. Ej, egiba. Ovo je me šutno cigan. Na ulti sam. Da. Idi. Ipak je ovo deveta pobjeda. Ako je slutiti po... Po ovome. Dosta. Uzmi ovo i beži kure. Beži. Šta beži? Mogla bre. Magla bend, alo? Ja mogu pobjedne mojka. Beži ti samo. Malo ih sprdam. Malo šega. Slučajno, sam ga auto, tako. Loš čovjek. Dobre akcije smo imali. Ćemo na top. Pa ne, čekaj ga na midu tuču.
ult imam za 50 sekundi. Pa što ulti na njega iskoristiš, gledaj ga, ne koristi ničemu lik. Evo Jarija bacila ulti, iskoristila na creepove. Sad Duško, flash i snare na ovog, brate, ne snare. 35 sekundi. Dobro, tamo dok dođemo, kaš. 30 sekundi do flasha. Ali ga je prebila, vrat. Dođi, sine! Odran si. Jo, ne. Mo 9-0, dođu! Aj, što sam flashao. GGVP, deveta pobjeda. Vrlo lagano. Oslobodljeno. Što se kaže. Da, ovde nas je Bok ispadno. Da, Bok je stvarno. Kome sam dao pre, Bojan sad ide... Sad ide, evo ga, ja sam dobio momak, nema. Esić, neka. Opa, korona. Znači, imamo od prošlog gejma kapsulu, ono, daj da je otvorim. Evo ću dobijeno Twitch, Ramos. To je sve već vidjeno. Ajmo. Ajde, čekamo kašu. Uff, 9 kvaja. Ajde, ovo. Da su realni. Što je bilo? Kuća na prodaju. Čija? A od njega ono što... Da, to sam. Močenik. Kada? Ma gledamo, to jest... Satijana gleda Breaking Bad. Nije do sada gledala. Ajde u kašine. Ajde u kašine. To je rekao? Učitavam. Strato. Boki, samo prekini. Da, poštuješ tradiciju. Koju tradiciju, bro? Pa da prekineš minimum jedno. A to, a, hvala Bogu. Nemoj, ne moraš to da ispoštuješ. U redu je i bez toga. U redu je i bez toga. Brate, mi smo... Ovo dve, pa dobro, nije loše. Evo me. Ajmo, odmah. Ajde odmah, ajde ovo, evo da. Didi, čobana. Nema veze, to nam je ono... Za sreću. Ritual za sreću, da. Kako se vi dobro zezate, pozdrav iz Bataje, pozdrav. Pozdrav za Bataju. Đorđe. Pozdrav, Đole. Uff, sine. Ovo je... Bila zajebana partija. Zajebana, odro ih ovaj mu kaše. Pa odrali su i oni tebe dole, sine. Pa šta da radim, brate? Ponao me čovjek na leđima, šta ću sad je. Ti Fidel... Ne radi već... ...10 dana... Šta ne radi? Match history, ovaj im ne radi već 10 dana, ovaj maintenance. Sad su našli da im ne radi. Ja. Kad ja streamujem, au. Au. Realno ovo je i najbolje zezanje za vreme karantina. Jel smršao onaj Vukašin biber? Pa, može se reći da je kontra smršao. A ko je Đorđe Milić? Pojmo ne. Jel?
Ja ne znam. Fukaši ne znaš li ko je Đorđe Mir. Ne, iskreno ti kažem. Jeste li videli novog Nasusa? Ja znaš nisam. Ti, zna. Kaže Duško, znaš ti ko je Đorđe Mir? Ja ne znam. Znaš ti ko je Đorđe Milić? Ne znam ko je Đorđe, pa ne bi te pitao da znam. Evo ti znaš. Ja ne znam ovaj bre Vukaši. Moram, brate, za svaki slučaj ja da banujem ovog džina. Zajebi ti me. Imaće traume mučenih. Zajebi me. Da ti učinim uslugu ja jedno. Saljat ću ga bre. Ko? A, treša si mu ga. Ej, treša isto, ajde, beži mi, kurac. Te, čekaj, da nije, kako se zove, bre, onaj... Jao... Sad sam zaboravio jednog i drugog, kako se zove. E, to je dobro. Stani, bre. Ovoj, bre. Ipak je vojno lice. Čekaj, mora uđem na sine, brate. Sine, on tebe zna, ti njega ne znaš. Vidi stvarno, jel, ko je bro, čekaj bre, da, Đole, da nije... Đole, danas su mnogi vojna lica, poglašna ministra. Da, da nije Nenadov, brate, onaj druga, visoki onaj. Nije, on je Miki. Kako? To je Miki, zvani karikatura. Karikatura? Miki, Miki Desperado. Antonio Banderas. Đorđe Milić, ne znam, možda je Nenad. Sa nekim fake profilom. Što bi ja rekao, jedi go. 100% je Nenad sa nekim fake profilom i troluje ljude. Kaže, on nije debil i ne javljaj se. Pale su teške reči. Nije ni Nenad. Uf, ovo je misterija sada. Da, vrata, ko je ovaj? Iz Bataje, ko trenira sekutor iz... Strate, da li su realni, znači svi mogu da mi beže. A šta su? Čekaj bre, ko je ovo, šta je ovo, kakav tim kretenski? Eko, Jungle, ko mi je top, Yasuo šta? Čekaj, Physical... Ako ne volim ovog Silasa, ne znam kako se zove. Silasa, a? Pa dobro, našao sam nekog Đorđe Milić, bolje da nisi ovaj, brate, molim te, nemoj da nisi. Našao sam još jednog Đorđe Milić, bolje da nisi ni ovaj. Aha. Ama ljubim te da budeš ni jedan od ove trojice koju sam našao. Znači, bit će zanimljiv novi Nasus. Četvorice. Ste videli iz novog Nasusa šta kaže lik? Da će mu se povećava veličina heroja na osnovu stakova sa Q. To nisam vidio. Šta? Pa kone čoga do života. A? Kaže lik da je neki lik na streamu bio veći od Barona. Koji kao na tom test serveru igrao. Evo to je Alistar, ima način skinuje. Koji je Alistar, gde je Alistar? A, evo ga, svijetar Alistar. A, vidi to! Pa i trebali su ga buffe u kurcu, realni nas. Pa... Ono, i jest. Mada opet nije ni loš toliko, samo... Što je smor, što može samo na jednu stvar da ga igraš, to je da stakuješ Q i... Da se moliš Bogu da ćeš nastakuješ. Sad će Beg da razvali rad. Sad će razvali rad. 100%. Samo čekaj. Kako će da nas prebiju? Ko će da nas prebije? Ljudi, a vi kontate da idemo na 10. pobedu sad. Za redom. To Silas ide na Katarinu, mi. Što da ne?
Pozdrav za Duška iz Sarajeva. Pozdrav za Sarajevo. Evo ga, gdje je moj pas? Gdje je moj pas? Gdje je moj pas? O da. Pošaljite za Duška ćevape iz Sarajeva, Vukašin, ja će da ih preuzme. Da, da, hvala. Katarina će nas osakatiti, kaže lik. Ha. Nadajmo se da neće. Neće, ima riba Conqueror. Neće i to puno pomoći. Gdje moj pas? Batina iz raja izašla. Ti baš hoćeš batinu? Vozdo. Vozdo i... Ovo je Alistar ti je dobar, tako da nemoj da se žali ovo. Znam, pogledao sam odmah. Duško, ružan, ružan ti je pas. Oh. U koje ovaj sad ne živo za... Sad ću ga banujem sa... Ovo je Nenad 100%. Ovo je Nenad 100%. Znači, ne pozdravljam se više s Nenadom i sad ću ga reportujem, banujem. To nije u redu. Nemoj. Gotovo, evo ide report. O, nema ko drugi da bude na Nena. Ko? Ovo su li one dile pa preko. Aha. Ajde, majmo. Tako je bre. Pozdrav Sarajevo. Sarajevo podržava Beka. Bek nači pa samo prdi brate premešta se već. Da, zanimljiva je priča zašto se on premešta. Premešta se on zato što voli. Nego jer mora, muka ga naterala. Ima traumu iz detinjstva. Naime, pre ono, zaspe pored Ćaleta, Ćale ono fotelji, našto gleda TV, nam pojma. I ovaj Blade pored njega, normalno prdne. I Ćale, ono, po pizdi kad osjeti smrad. Jebem ti majku, nogom u guzicu dobije. I onda od tada ima traumu, svaki puka prdne, ono dok spava. On se mučno i probudi i jebi ga. I preventivno od... Preventivno se skloni. Odlazno sam prvi. Probi bol. Evo, Jasuo je smarač. Sad se moram fokusirat. Ajde, ne smrvaj, sine. Ubit će ga Ignite. Bravo, bre! GG. Daniel Isaković kaže, Đorđe, na kojim si drogam? Kad bi ti znao na kojim je taj čovjek drogama, sve bi ti bilo jasno. Taj se drogirao. Ako je taj na koga mislimo. Ako je taj koga mislimo, taj prašak za pranje. Sve, šta god ovati. Znaš kako kad je držao jutarnje termine. Kako objašnja. Gde? Ovdje. Da, ko to? Jasuo. Jasuo? Neka ga... Koga šiš? Idemo... Bazu. Mada i ne mora. Ću ga odvolim. Pale.
Evo ide da varduje folje. Koje je? Svakako neću pre levo 6. Vidi, vidi, vidi šta bi. Vidimo se si ne. Tako bre. Neće, ti je ona dosađuš. Molim? Morao sam. Bro, šmrče šećer. Ma tako je bre. Taj šmrče šta stigne, brad. Šala mama. Kaže, gde ti ja na smarač? Ko kaže? Pa, Đorđe Milić. Možda je i debeli Vukajlo. Tačno mi deluje na njega da bi napravio fake profil i Kenjo kao da neko drugi. To je tačno taj lik. Mada isto stoji sve koji malo pre. Evo ga smeje se, znači on je 100%. Pa normalno. Pa si ti njega, on je pravio novi akaunt, to ako mislim, menio ime, da je našao Đorđe Bilić, on ko se zove... Ne znam, brate, ja kad sam pogledao Đorđe Milić, gde god da sam našao Đorđa Milića, ustro sam se živ, molio sam Boga da nije taj. Gde si ga našao? Ma ne znam, negde na Instagramu, na Facebooku, negde, ne, našao neko čelo. Kome bre ovo, non stop. Ma, Silas, što hoće Silas koji ima? Ono će me gankuju za to. Pa neće moći. Vidiš, vidiš kako se trudimo kod tebe. U Vukajlu. U koga se ti trudiš, sine moj? Uj, okej. Okay. Ajmo ovu debilku da isečemo. Čekaj, nemam ulti, nemam kako ni da je napadne. Nemoj se, nemam ja. E, pužu mene. O, pederi, greš. Ajte vi završite, ja odo. Uf, za malo. Slobodno uleti, daj mu ovoga, ja multi. Dobro, koga ja, te? Ne ti. Ovo je bilo dobro. Ko je ono što kaže se nas kvara? Ma, Vukajlo. Mislim, sumnjamo da je Vukajlo. Ajde, ajde, rokaj bre, ja multi. Pa rokam te, dođovo sam, brate. Ajde, daj ovu, sneruj. Ma hoću bre, ovog pedera. Ma ovo, daj nju, sneruj bre. Eto ti, šta hoćeš, ajde sad eka. Aj, ki... Nema level 6, ajmo eka. Brzo, brzo, juri ga. Pa juri ga, nemam buc, jesi normalan ti jebo. Jesi rotinja. Nemam za leba koji ti je evo to. Kriza, brate, je vanredno stanje. Jao, milimetar mi je falio. Dobit ćeš batine, Duško, beži. Hoću. Uuu, vidimo se, dečko! Koji... Džiz, džiz. Vidi ga što se... Miss Fortune što se iznervirao, brate, lik što je... Što su svi ono došli. Što je tužan. Gangbangovali ga na lane. Top ko je bre? Dao je Vukajlo 100%. Koji kad se... Naravno da je KS boja. Duško, red i dolazi. Molim? Tako je bre! Lagano, lagano. Ja ću ja malo ga izmračim, mada ja ću gubiti bez tebe, to jest neću, ali hoću. Viš kako sa dobrim suportom može se igra? Da. Brate, lagno ćemo 10. pobedu.
Aj krećite. Gde šta? Aha. Ja ne mogu ti još. A ne trebaš nam ti ovo. Naravno. Tražit ćeš ti spas. Druže, Rampage, čao. Šta ti, Rampage? Ajde, da li je ovo... Pogledao, ne može mi ništa. Lik, uletao sam u kulicu. Pola helta sam uskinuo. Aj, Buki, požuri s tim mine. Ta, ćeš ga dajvujem? Ej, najvec, pusti ga. Pa, pustio sam. Vukajlo, jel imaš koronu? Kako je sa simptomima živeti? Svi znamo, tvoje slabašno telo vjerojatno neće izdržati. Jaaa. Vidi ga ovaj majmun. Aj krenite, slobopo. Mam, majmun. E, ja multi, tako da... Mada ne treba vam ja. Realno vam ne trebam. Kaže, ma koji crni Vukajlo? Ne znam što? Do grada, ne mogu sad delati. Ajde. A? A izvali što je Sajla samo umro jedno. 15-1, brad. Kakva je ovo dominacija, šta je ovo bre? 10 gameova za redom, ljudi moji. Da li ću ikada izgubiti, pitam se. Mail ne postoji, jazz duja. Ovo je mičafa. Jao, bože. Neću mi nekako nazivati. Rokat. Jess Mail. Jess Mail. Ajde, brate, šta je ovo? Šta je s ovim gameom? Ajmo zmajiće. Ma ne treba, beži bre, sabota bre, koji ti... Puško za 10, pa ćemo ga... Dajvujemo. Ja bi mogo i sada ga dajvujem, iskreno. Evo, pustit ću te pa gdje treba na pomoć. Ulećem. Ne, zajebo se. GG. Zmajče je slobodno. Udri bre. 21. Da. Šta je ovo? Šta je ovo, ljudi moji? Jao. Ovoj partij ima ulti, bukvalno više gubi pola funkcije. To je da spase nekoga. Đorđe, duvaj ga, šta? Ajde. Vidi ba. Vidimo se, sine.
Ja, ustrali smo. Pa bije, but. Aj, jao, koje... Useravanje. Ede, molim te, brate. Gubimo game, Bojane, izloči nas iz ovo. Evo ide, odmah dođe. Pakla. Pomozi nam, Bojane. Tebi Bog ne može da pomogne. Smeće. Slabo je naduvan ovaj Mukajlo, a? Slabo se drogira. Šta ćeš? Dođi da ti jebem, ono. Ja mogu ti, tako da... Okreni se slobodno. Okreni se slobodno. Evo, okrenut sam. Znaš, ko je kidanje. Nemoj... Ma, baci, ajde. Ja li stvar da ima... Dobar. Sad ću ga tamo tujem. Od života. Ko je ovo, brate? Platina iz raja izašlo. Brate, mail je Vukajlo, a Đorđe je... kaže, od 8 gledalaca 6 Vukajlo. Bukvalno Vukajlo pravi 7 mailova, različitih, 7 naloga. Kidaj, kidaj, čekaj, čekaj, čekaj. No, da, badam. Ne! Ne! Shut down, druž, uzeli su para, ne do bog nikom sad. No, ne uzimaju meni ništa, sad ću i ovo da ubijem. Sad ću i nju da ubijem. Bolestan. Sad ću i nju da ubijem. Sad ću i nju da ubijem, bre, šta je? Ajde njega, ajde njega, sad batine iz raja izašla. Čekaj, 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 ne mogu. U, evo, kata. Treba mi, treba mi, treba mi ova... Snare. Dođi, dođi, majmo, dođi. Dođi bre, šta sam... Eto je kata, eto je kata, sad batina iz raja. Sad će i on, ma nemam cooldown. Ništa. Pomozite mi drugovi na pomoći, nema veze. Ovo je bilo... Zanimljivo. O dobro, ali pomozite čovjeku. Koliko gledalaca? He he he. Razmišljam koga bi ubio. Ne može se odluči. Pogledao ovo, preživao ladno. Vidio, vidio! E, Bojane Nobino. A jebi ga. Ljudi, nakupili su 10 kilova. Nije nemoguće da se vrate. Mislim, nije da nije. A te isprozivo ovaj Miss Fortune, Bojane. Userevate u četu. Može ga do... Userevate. Neka pogleda svoj lane. Daj bre, taj tower. Puško! Imam ulti, ajde. A ne mogu ja, ne kako... Ajde, uleteo sam, uleteo sam. E, ja sam gotov. Ni, jesi. Čekaj bre, znaš gde smo mi jebote? E jebite se. Gdje ovaj Vayne, ludi.
Ja rekao, vi se već tu uigrao. Diga Silas, Botina što će zmaj da ga ubije. Pa to ti kažem, konjino jedna, pa viš gde je lik. Pa sad vidim, sad je kasno. Sad je kasno da se kajem. Da se menjam. Sad će nam uzmu zmaja, nema je za ovaj zmaj sranje, onako ne treba. Šta daju zmaju? Da. Ovaj prvi nam je dao 10% cooldown na ulti, drugi daje 6% armor match resist. I ovaj sad daje 2.5% regen svaki 5 sekundi na health. Sad ću da ih razbijem. Brale, popravilo se samo od sebe nekako. Ude, ude, batina je zdravo izašla. Idemo, idemo. Igaj, što krade killove, cigan. Morš bre! Cigan šturo jedna. E, aj, kušujemo malo, da završimo brzo. Evi, evi. U šta mi urodi. Pa da. Mene ovo štiše od batina. Gleda! Jesi vidio? Pa sta... Ne deri se stopu. Uš mamu ti jebam. A ko je bre bojne, pokaži mu. Dječko, ponašaj se. Ej, jebi ga, ne mogu sve ne, sad. Ne psuj. Ja se izvinjam. Alistar je dobar, svaka mu čast. Jeste, ali nema s kim da igra. Nema AD carry-a, šta ćeš? Jedi govna, 11-3 sam mrt. Wow. Wow. I opet imaš isti farm ko Miss Fortune, strašno. Koji će mi kurat farm kad imam 11 kilova? Ja nigde nisam izgubio. Ipak je do supporta. Ipak. Brate, ovo Katarina... je problem. Mislio sam da neće biti, ali jest. A, u stvari jest. Zajebiti osine. Idemo mi na... Ja multi, tako da... Ako možeš mid da dodatiš, a jebi ga. Čekam nekog da tebe napade. Evo ga. Još pet pobjegao, pender. Kakav smrad, pa da, zato sam ti rekao, svi mogu da mi... Da ti pobjegnu. Da, jedino ne može vam mis, ova, ali ona... Ona je nebitna svakako. A, evo ga je ovaj smrad. Tako je bre. Vrati mu, čekaj. Možeš pobegneš preko zida, možeš. Ne mogu, doći. Još 3 sekunde. Vukašin, Vukašin. Ne, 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 sad ću gubijem. Pa može i tako, je. Ja rekao da urgiramo nešto. Ujebno. Gleda ga i Yasuo, ali gde. 1-9, gdje drugo da bude? Ako... Ma pušaj mid, bre. Lagano. Ja mislim da lik nije stigao do dole, brate, do zemlje nije stigao. Bukvalno. Nema beganja. Kaže, šta si pušila, pušila? Ajmo, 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 ajmo. Akcija. Ej, je vidio. Jedva preživao. Pa, staraj. Kad su se razbežali svi. Ajmo, ajmo.
Sad će me ubija još kolica. Se obrukam ovde pred ovim narodom. Je, dubina me već nervira. Da, baš je debilka. Uleći slobodno, ja multi. Gdje da uletim, vidi me. Vidi. Bojan, uleti ti, ja multi. Gdje po... Samo ih iscimaj, cigane, eto, vidiš. Evo iscimo sam ih, evo iscimo sam ih. Pa, što nisi tumble uradio od njih? Koji tumble? Nemam tumble, Somino. nisi dobro isti. Nemoj sad da intuješ, brate. To bi intuješ, kada je smrti, ne znam. I ti imaš kada je smrti. Da, ali ja sam drugo. Šena? Ne. Bra. Tukaj! Vidimo se, sine. Noćem ga uzmemo. Evo je, evo je. Kako me nervira. Da, baš je debilka. Beži, Dujo! Ne! Smorila me Miss Fortune. Be. Ja, ne. Beži, beži, beži. Nema ulti, bacila ga ja stanova. Ma šta nema ulti, druže? Znaš da je refreshuje. Da li ćemo mi izgubimo ovaj game, bre, šta je bro? Pa nećemo. Da, bukvalno masakar. Masakar. Ovo je, koliko brzo ubija Drake, možda stignem i da ukradem. Dobro, neću. Samo Katarinu napadne. Važi. Mislim, napad sam ja nju i sad, nego me potkinula. Ja molim ti, dolazim. Ajde, Roki, pedera. Ubio sam Eka. Tako je, bre. Vidiš ti jo! Idemo niš. Tako, ajde, zašto. Ovo je bilo profi. Opet Bojan, kreten umire. Jedi bregom. Dođi, sine! Ajde samo... Požurite. Evo ga Eko, evo je Miss. Čuj, kao do not end, it's funny game. Vidimo se. Sad će sve da vas stane, da vas pobije sve. Da, bukvalno će pentakill da dobije. Šalio sam se. Šta se šalio? Ubiše nas ko mačiče. Skoro im se ovaj inhibitor respawnuje. Evo ga, respawnuje se sad. Upravo. Neka ih. Ovo je Baksus, kao ja sam rekao da će Kata da vas iseče. Baksus će mi uvijek. Ono li Baksus. Joj, Duško! Gde si, šta si? Ma, tu sam. Ja sradio multi, je Silas, ja molim ti za 4 sekundi tek. Treba će Silasu, brat, idu svi kod njega. Pa ćemo dole, u kašinu. Njemu nema pomoći. Čekaj, nemoj. Dobro. Okay.
Ne, jebi ga, zajebo se. U pičku. Gdje je Alistar? U bazi, bloj. Sam on diskonektovao, brad. Nije, nije tu. Mislim da nije. Nije, evo ga, izašao. Idem na tebe, ajde. Evo, fokusirao je, brate. Da nije još neko. Evo, evo, fukara. Čekam ga ovdje. Ajde, ajde. Ja, promašio sam za... Gotova je... Da, kako je broj debilka jedna. Ajde mi da im slušimo. Što se on istigao? Šta je ovo bilo? Nije stigao da padne na podu, da li ste ga? Mučenik, mučenik. To se, evo on jadan istripao ovo. Kaže, lova robu. Evo ima sad. E. Šta laže? Ta? Jao, prekinu mi cigan. Koje nam je od deseta? 10-0, bate. Bukvalno priprema za Van Esports. Pozdrav za Semantrona, to jest znam ko je. Ko? Stefan sa treninga, Spasić. Vidi kao A minus, čekaj. Pogledaj, radim veći damage od našeg AD carry-a. Naš AD carry-a odradio jedva više od supporta. Kakva je to logika? Šta je to? Jedi, dobro. Fokusirajte MF šabani. Jer baš nećemo. Evo, baš nećemo. A sad čekamo da se... Čio, ili igraš Vukašina? Hoćemo. Hoće samo ovaj kompjuter malo da se sačuje. Sad ću da ga iznabadam stavim. Ga čuknem jednom. Ne, jednom, dva, pa tri puta. Malo mu dao Kiri Cardonto, jel? Deset nula. Ništa, idemo 11. Ajmo, sinoj. Kako se ovo Galaxy tokeni, šta je, kao uzijem? Jeli Dujo, koji font ti imaš? S8 Plus. Kako te služi? Vrhunski. Nemam, nemam nikakve primjerke. Pre njega sam imao S4 i da mi se nije on razbio, bukvalno ga ne bi menio. Telefon je radio oko sat, švajcarski što se kaže. Znači nije imao nikakav problem. Treba da uzem, brate, S8 plus, baš plus. Ono što je okačio neku grupu. Brate, jel mu realno da mu je 150 evra cena? Pa vidjet ću, ne znam, naći ću se sa njim, pogledat ću. Nerealno je, pošto je tipa novije 400. Ali pa vidjet ću, pogledat ću ako valja. Pošto sam, brate, ja imao sedmicu, iPhone sedmicu i, brate, polupam ga.
I sad imam 6 S. Ovo u stvari ovo je 6, nije ni S. Šestica, brate, ovo ne do Bogu. Ne, šestica je govno, čak je petica, ja mislim, ono, sad ne usetim petica baš. Petica je legendarna, da, petica je ona mala. Mm, ma ne, meni je zašto govoriš, za iPhone ili za... Za iPhone, za iPhone. A, ne, to nisam nikad koristio. To ne znam. Ja sam ti Androidaš. A ja nisam, ali, brate, sad... Znaš da sam otišao u VIP da uzem 11-icu? I? iPhone 11. Kaže, meni riba kao nema, rekao, ahaha, rekao, dobra fora, da, ja mi se zjebam. Onda je to, nema, bro, ozbiljno, to, to se rasproda u sekundi. Ne, nego ne šalju, brate, ne šalju više uopšte, od kad je počela korona u Wuhanu ti je sedište Apple-a. Tamo gde je bio korona outbreak. I kao nisu slali, kao sve obustavljeno, nema ni 11-ica, ni 10-ka, nema pa ništa. Jedino da kupiš nešto ovako polovno ili... Ili tipa gledao sam u iStyle-u, tipa 150.000, rekao. I onda da, ću da uzem, gledam da uzmem taj, brate, taj S8 dok ne bude stigo regularno, 11 pa ću 11. Ma furaj S8-icu, verujem, top je telefon. Pa vidjet ću, ne znam, nisam koristio Android od... Mislim, ja lično nemam neke zamerke, baš je onako, taman, nije ni... Ono, nije malen, nije prevelik, brz je, jak, ima dobru kameru, tako da meni je okej. Okay. No da, baš su dobri ti S, ja imam 9 plus, ovaj... Mmm, dobri su. Pogotovo 9-ka ima još bolju kameru. Dosta. Pa ne znam, ću da vidim. Ma ako daje za 150 evra... Pa ne, morat ću se nađi s njim da pogledam to video po slikama, skroz okej okay, deluje, kao ima nešto dole, kao zagrebano, kao ispalo mu i kao zbog toga je stop. Ajde, nema zi. Bravo je. Pa vidjet ću. Ako mu... Ne, vidjet ću, ako je stvarno neki telefončić, ono, brate, da valja ovako da radi, samo jebe mi se što imam pol, ono, ogleda. Vidite i baterija, da mu je, ono, e, to, da. Ne znam razvaljena. Kako to da, ne znam kako to da proverim, brate. Pa... Ne znam, nije bilo jedino ono da ga koristiš pa da vidiš, ali po meni možda je ono, možda mu baterija traje par sati, to znam, meni na S4 baterija, samo što je tu mogla se izvadi baterija da je zameniš, na ovim ne može, ali da, kažem. Znam, no. Pa može, ali mora nosiš u servis, mora, brate, pa, naplatiti MT platiš. Bateriju, naplati MT ruke, idi. A. Tako da je to zajebancija. Zbog toga sam ja i presto da, brate, koristim sam. Zbog baterije najviše, ali sam onda skapirao da je i iPhone go kurat za bateriju. Pa, iPhone još gori, po meni. A, na 50%, brate, zimi mi se ugasi. Odmijem ti gažem. To je već glupost. A nije, to ne znam, neko mi je pričao kao... Da oni to ugrade automatski lupom, ako se da li nešto pregreva ili ne znam nija šta. Ako vidi, ono, kao telefon da bi se sačuvao, oni nameste ono, po dešavanjima da se ugasi. E, bravo, vidiš, to nisi uradio. To nisam uradio sad, možda. Za malo da izgubimo game sledeći. Te, sjetio sam se. Ne znam, stvarno raznih, brate, milion priča sam čuo vezano za to gašenje, ali nema. Tipa ta sedmica, ovu koju sam imao sad, koju sam polupao, je bila top, držala bateriju, sve ful. Zimi, ono, ne, ništa, ugasi se na 1%. Pali zimi, a? Da, sve. Pali zimi iz prve, jebi ga. Jo. Ajmo, idemo, bre, game više. E, Vukašine! Brate, ona nargila, šta je ono, to, tvoje nešto, šta ste ti otvorio? Deseta partija za redom pobjede, idemo na 11. Idemo na vrh. Pa ono što stalno, brate, lounge, onaj što stalno kačeš. A, ma da, par meseci. Kafić na bežanici. Bani sutra na piće. Jedi ga ono. Puštaš bradu dule, oh, hvala što ste. Mene ili njega? A? Po bojicu, brate. Pa više Bojana. Jedi govna. Da poljubi vrata.
Malo sam se zabradio, istina je. Malo sam se zabradio, imam tri dlake na obraz. Ćuti ti, bradati čoveče, gori si od mene. A to je veoma teško. Ja sam najgori. Ha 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 ha. Sve je Vukajlo, samo smije. Se, nije pre ovo Vukajlo. Nego ko je? Ne znam, brate, ostaje misterija, pošto je ovaj mail ne postoji, je Vukajlo. Nije Mić. 100% je on. To je taj lik. Dve dlačice ovog kukuru. Stanley Tarik. Tarik je da heroj. A? Evo, Lulu, nju ne volim a? Da vidim, brate. Ti ne možeš da pogledaš sad WhatsApp, to sam se setio, jebi ga. Ko, ja? Ti. E, jebi ga. Jegiba. Jegiba. Ajde, brati, izabrali. Pušti mi na Viber, imam na komp. Tu još što te prozivao i da bradu. Pa ne znam, njem jasno šta fali moj bujnoj bradi. Verovatno mu loša rezolucija, pa ne vidi dobro. Ko je meni gore? Sad ćemo vidjeti. Heimerdinger. O, Darius, Darius. Lele, batke. Malo, uzrećemo ga. Šta ti, sine, slikaš? Šta je to gadno? Gadno, brate, bradurina, ona... Ne negovana. Ništa, sad ćemo Dariusa da polovimo, nema šta. Brate, jeben je to igrač. Pusti priču. Ko mi je support? Tebi, Lulu. Lulu, Lulu. Evo ga, ovaj, gledaj ga, iz treće sezone fura ovaj, brate. Bio lik bronza u trećoj sezoni, da. Ko? Draban. Dragan. Ne znam, maile, brate moj. Da li će ovo biti 11. pobjeda za redom? Da li će Riot morati da preduzme mere da spreči ovaj pobjednički niz? Vidjet ćemo. Koliko imaš? Šta? Ovo je neko iz kluba stopa, pa jeste. A ko si ti, Mejle? Ko si ti? Nepostojeći Mejle. A to je bre Vukajlo, idiot. A nije. Jeste. Ma jeste. Debili, za tebe sam ufao. United Force. Ko je bre?
nije čira, nije čira. Za mene si UVC. Ovdje je rekao meni debeli, a ne te... Dobro da, ti si sad debeli, pošto si 15 kila teži od mene. Šta se smeješ, jel nisi? Ho, jes. Šta onda kenjiš? Koliko imaš sad? Ja? Da. 93-4. Aj, nisam 15, nemoj da kradeš. Misliš da dodajem? Isti kurac, da. Nije isti ako kradem. Znači da bi ti vjerojatno oduzimo. Kilo sam težo. Što mu je trebalo 20 sekundi da izračuna? Ne znam, jedi govno. Yeah. Matematičar naš. Pa šta da radim? Da tučeš u glavu. E, ovaj Darius ovdje nešto se kurči, ja ga sašijemo. A da ga sašijemo, s koji su odatle vardu i taj red i pomeri se čovjek. Vardo sam ja red nego što... Evo ga. Gdje ti je vardu na redu? Pa, evo ga dole. Gdje dole? Ćuti, bolje ti je. Alo! Opet će Bojan u support da bude kriv, pa što se rekao. Evo, kad Vukajlo ima manji kilo od me. Propo sam načisto, ko žeton u redu. Ko je Vukajlo? Šalim se, ne, Vukajlo je smršao, brate, kad sam još pre nego... Realno, sa 77 na 130 na 99, baš je pršao. Stvarno. Pohvalno. Vidi ga ovaj debil. Dobro, Darius će biti mali problem. Sva mali. Ne pretjeran, ali onako. Majmune. Ajde. Pobite. Ja, kako sam bot. Koji sam botić. Ima flash, ja mislim. Ajde, waste ovo, ako ništa. Zajebao sam što sam promašio. E. Mogu je bude još jedan first blood u nizu. Ako hoćeš, vrni se. Kad završi sa buffom, da se neće se kolješ. Brate, ali ova Lulu je stvarno luda, brate, udara mi kripo. Zabom je, jebem li ti, mam? Beži, Darius je nesto. Jeben je Viktor. Darius je smarač. A, sad ću ga userem. Jako. A daj, promašio sam opet koji sam ja degen, bre. Pada mi koncentracija, nema šta. Čekaj me. Čekam. Nemam flash, nemam flash samo. Imam ovaj... Ne, ne. Ajde. Ne. Aj jebi ga, mislio sam da ćeš da cepiš još jednom, dva puta.
zvuk cigana mi teže, a? Neslavan početak ove partije. Šta ću s kešom kad osvojim ovaj sve pojas? Veću. To će mi biti najmanji problem. Ne moj parter. Ne idi u parter. Znate što je zanimljivo u večerašnjem streamu? Aha. Nismo dobili nijedno pitanje, Covington i Masvidal i... Kako pitanje? Pa za Covingtona, Masvidala... Aj krenite. Obično su to pitali svaki put do sad. Pitate neko, brate, za ove sanje. Ne, za Covingtona nije niko. Iza! Spasu sa vas od Dariusa koji će sad mene da ubije, nema jezi. Veš ti jebim tigri. Sad će me bliduje cigan. Ne! Nema jezi, sprečio sam da vam napravi masakr do... Jaaa! Nije vreme da se malo ozbiljimo. Pa, vreme. Ovo ima dva levela, to je level sad sam, jedan krip od čestog. Ajde ganko gore da usiram ovog pedera kad budeš došao izlaziti. Habibovo odustajanje, to nije lik odustao, ne može da se bori. Niko ne kaže da je on odustao, jer takva je situacija kakva je. Ima multi sada, ako neko... Ulazim ti gore, ali bit će jebeno jaki Dario sad. A? Nije giba. Nije giba, bate. Če me izjedu? Sad suši, kažem. Ako treba ulti dole ili nešto, javi. Evo ga Darius, ako hoćeš, bani. Evo sam oduzem ovu krabicu. Jebem ti kako je dovatio. Ja se povlačim, ima 4 staka na meni. Seri majmuna. Ništa, ne možem. A? Beži. A jebi ga, sad sam gotov. Nisam, aj rokaj ga, rokaj ga, ulti sam ti. Jebo sam ti, majku, kakav... Debilan heroj. Samo tenzija. Ne sviđa mi se ovo. Ta radi bre ovo. Neslavan početak. Rakićev, zadnji meč, mišljenje. Pa mislim da je realno pobedio borbu. Ali jebi ga sad tu. Nema šta se priča, jebi ga, to je što je. A mislim da nije ništa izgubio s tom borbom, samo je pokazao da može se nositi sa
vrhom divizije. Vardovo je ovaj Darius Cigan. Dobro je. Beži ti, glupačo. To je to, ne vidiš. Dobro, ne neću. Kako me nervira, debil. Sad ću dođem, Duško. Bravo. Lagano. Za 20 sekundi stižem. Znači. Uduzim još ova bola. Ja imam do 80. Znači, to je... Darius. Evo ga. Aj, kreni. Mislim da je Vardovo. No, ovde nema Varda, ali zna da sam tu. Overovatno. Postavljam. Čim ga tauntujem, ti se zaleti. Ma da imam flash, mogu da flash taunt odradim. Nemoj, zato što će nam poveći jako. Evo ga, ajde. Tako je bre. Bro. Ten ghosta. Viš kako jak, ja i ti se mučimo. A, bukvalno raid boss što kažu. Sad ću ja sklopim i temčiće pa će moći da ga blajva. Dobra, dobra ova. Izvlačimo se lagano. Tvrda dobra partija. Dobra ova mala lulu, brate. Dobro, ja, dobro, dobro, devojka. Iz dobre kuće, što se kaže. Daj bre, vidi ga ovaj. Ajde, rokaj, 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 preživi. Evo ga! Jao, ne. Ja rekao teleportova se, bukvalno momenat jedan. Brate, Viktor nam došao, jao, jebi se. Vičtor. Čtor. Sajde si. Moj Viktor je jako veći. Ajmo opet top gank, kad budeš mogao, vratio se Cigan. Ciganča sam malo kračeno u bar. A mislim da je bolje da shutdownujemo ovog na midu. Cepajte mid onda. Sada ću njemu. Stvari, Dariju su 4-2, daj da ga useremo. Ne, mogu ti. Za 5-4, kreni. Ne, ja. Neću, neću ništa. Dobre. Bukvalno milimetar jebeni. Neće, bravo. Jel... Mrtav je Viktor. Bravo, bre. Odo ja nazad. Ostvari, neću još... Treba mi još 300 golda zajedno. Stižem ja, ako vi možete se bijeti. Meni je ulti za 70 sekundi, ajde. Tako da mene nema. Dolazi vam opet ovaj Cigan. Zajebao sam ga opet.
Mada sad će on zajebe mene. Hvala. Ajde Drake-a, brzo. Infernal. Ne, ne, ne. Ozbiljan. Imaju ovaj Vision. Ne! Daj mi E. Nema mane, faggot. Zato ne može da me... Jaaa! Ukruti bre! Ne zajebavaj. Ukruti ga. Koliko vam je treba za ulti mane, Dariusu? Nemam pojma, nemoj da se biješ, idem B dolazi. Beži. Ne tupča. Nemoj da ideš B, imam ulti za 8-7 sekundi. Vaš, vaš. Otišao je on, čekaj se, idem da scoutujem. Pičkica. Jeste, otišao on. Ode nazad, cigan. Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga. Ajde. Ko je dranje od života? Ko je dranje? Ja multi, tako da ako vam treba nešto dole, cimaj. Pa ajde, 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 Duško. A? Može, a? Ajde. Evo me, dolazim, dolazim, dolazim. Bravo. Bum bre, rokaj. Lagano. Bravo, debeli. Easy money. Dobre, popravljamo partiju. Ajmo na midu ovog da usiremo. Evo Kane ovde. Dođimo, ajmo ne. Nazi Viktor. Bravo da bi... Vedimo se. Čepa se va. Idem nazad. Beš Darius, Darius, dođi. A, o, odraše Heimera. Ne jebi ga. U, ajmo na mid. Dolazim, tu sam. Nemam ulti, ali... Pa šta ću? Samo mi kotarano, ništa. Možda ako uspiš da tauntuješ ovog, brate, Dravena, a? Nemam ni flash, ni ignite. A da tauntujem, za malo. Šta mi radite to, sinovi? Nećemo tako. Znači što ti gore, Darius. Nekada. Možemo da ih pobijemo ako hoćete. Ajmo. Ajde, daj, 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 daj. Ulećite vi samo. Uleću ja, nikakav problem. Ja, ali imaju neuništivost, svi cigani. Evo ga ovaj, peder. Da, vrate, Tarik je. Jebeni. Da, sjebam. Tarik, Tarik, Tarik. Tarik je prešao. Daaa, mre ne jer. A da, on ima delay na ulti, ja sam mislio da odmah ona se aktivira, pa... Ali je vidio. Dobar je taj. Uga Heimer! Uga Heimer! Uga Heimer! Vidio ga Heimerica, brale, što im je... Šta uradi debilu? Ej, jebi ga, tu se iskurčio malo. Aj sad, u kašinu, aj prebijem ovog lika. Za 15 sekundi imam ulti. Aha. Otišao je... Ide ti, uzme red. Sad ćemo kod zida, eto ga! 3 sekunde imam ulti, možeš i bez mene. Imaš, sam, sam, sam. Lagano.
Dobre, nije loše bilo. Ako treba ulti negde... Maja. Zovi. Aj uzmemo s Maja ovog bitanja jer daje 10% cooldown. Meni to 18 sekundi. Ajde. Na ulti. Ako bude trebala pomoć, teleport... Evo ih, idu. Slobodno se engage-ujte, bacit ću ulti. Izvucite zmaja iz pita tog. Nećemo, ne napadamo zmaja. Da nemaju vision. Evo ga Darius se teleportuo gore. Ajde, brzo. Jo. Zajeb. Bravo. Zdravo, nema ulti. To je to. Kako bi ja rekao, Draven je... šta ih je, mamici jebe. Ulti, Duško! Evo me. Ajmo. Cep. Seci, beži. Ej, jebi ga. A ne mogu, brate. Brate, šta radi ovaj? Ajde dođi. Sad će uđi, beži. Ušaj, pa gde da bežim? Ubite ka krepovi, bre! Jaj! Cigan, ja ni moj sreći, nemoj se. Koja tenzija, bravo moj. Ovo je Heimer, nije s nama nikad. Jak je mnogo Heimer, brate. Ide ovaj na mid. Ja mislim. Dobro, evo sjebao je kulicu, hajde, dobro. Sorry, neću problem. I dolazim na mid. Ajde. Evo ga, pedo. Idu dole kod Heimera svi. Aj ga, debil. A daj, što se kurčiš toliko, kakav retar. Au, brate, kako su ga... Ajde, u kašine, ili imaš ulti? Imaš. Daj, skači dole. Če me odere sad, cigan. A šta da bežim? Kako pobeći? Koju posluku porati? Ovo će biti zajeban game. Hoće. Krenim. Evo ima ward ovde, vidim. Crescendo. Ne, pogrešio glika sam babu! Man, WTF, man, what the fuck? Pogrešog lika sam. Kako sam zagoreo sa što sam pogrešog lika nabio. Tuga. Tugite za. Bukvalno tugica. A brate, ovaj se mnogo kurči lik. Zamao da bacim ulti sad na njega, ali sam video da... Aj, kulicu ovu da prvamo, sačuvamo, kako znamo i u meni. Nema ništa od te kulice, bežu. Ne, glupane, kako sam promašio kod debilu. Ajde okolo, Vukašina. Ne moram, ja već mogu samo da ultujem, samo čekam da neku... Ne mogu... Ajde. Moramo Tarika da skenjamo što jebeno pre. Zajebao sam se. Zajebao sam se, jasno. I ja sam se zajebao. I Duško se zajebao. Ja nisam. Ja sam mislio da sam i ti upao, ali... Nisam ni stigao, brale. Trajalo je 300 tinke. Sad će ovaj Heimer da nam obrani kulit. Oći. Ujebote. Koji...
Nabode ga, brat. Ne, ide sad je promašio sve. Gledaj, gledaj. Ja neću još ništa iniciram bez vas. Jebote, pas. Ja idem po red. Ajde, tu sam ja. Ja molim ti, tako da... Ako će neko uleće, a da to nisam ja jer ja malo helta. Ajde, doću im iza leđe. Ajde, ajmo. Ej, jebiga. Nema veze. Idemo, tako je. Ne! Kaka botina od heroja, jebo sam ga. Eto, radio sam sve što sam... Dobro je, njih četvor za nas troje, dobro je. Ako ne useru ovo dvoje sad nešto. Da. Nema mani, hajmer, nema što... Ako ništa, bar kulice ove njegove ne krokaju i lagano. Brate, ovo je... Zajebam, ako dobijemo vrh. Ništa, oni su pretežno damage, tako da samo armor od sada. Ajmo na zmaja. Ej, jebiga. Aj možda na atom, ovog pedera, kako se povlači. Tako je, bravo ribu, bravo ribu, bravo ribu, bravo ribu. E, ja teme moram, vidi ga ovaj, kako me nervira lik. Sad će ode kroz zid. Sad se teleportujem, flashujem, to jest. Ne! Da, ne! Jebo sam ti, kakav glupi heroj me nervira ovaj, game glupi. Nema jezi, dobro je. Brate, ali Viktor radi fin damage, moram priznati. Dobar je. Uzet ću ja... Zbog njega ovaj... Spirit visit. Au, brate. Ne. Uuuu. Ja multi za 10 sekundi, za 10 sekundi sam tu ja multi, tako da... Čekaj, stani da pušujem. Što pa, imaš dosta farma, brat. A ne znam, to da znam. Draven ima samo 180. E, ljudi, midić. Jebi ga. Pusti ga, jebi ga. Jebi ga, pusti ga. E, alo, aj dođi bre, Boki. Ma ne mora, nek radi on dolazi. Pa šta radimo nas trojica na njih? Pa dođi konju. Vidi. Uleteću im ja, ajde, evo me. Ja idem u helter, čekaj. Ne! Bravo. Čekaj samo da mi prođe ovaj blood, kurac. Idemo! Tarika, on je cigan. Sad ovaj... Bravo, bre! Koja tenzija. Hoćemo barona? Ajmo barona. A ne, ovo dvoje su živi još. Ali ajde, možemo. Samo moramo pazimo da ne ukradu. Ono ga daraju s dole. Mora pazimo da ne ukrade onaj cigan. Evo ga. De? Evo ga iza, daleko je, daleko je, nema eze. Bacit ću ga jasno. Ne može da stigne. Dalje. Šta da je? Ajmo na Darius. Idem. Juri. Nešu ti? Ja imam. Ne, ukašu. Aj, ostavi mi, brate, žabu ovu ovde, brate, da...
Idem na mid da gankujem ovog pedera. To jest mogli bismo... Čekaj, nemoj, stani, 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 idem back, idem... Mogli bismo svi. Pazi, vide na 100%. Gle kako se kurči ovaj Heimer, šta mu je, brate? Ne vide, ima ova Lulu. Oto, ajde. Imaš, imaš ulti, Vukašin, ajde. Imam i ja ulti, tako da... Vukašin, ti čim baciš, dođi, dođi. Reci. Dođi, Vukašin. Morate vi da krenete da bi ja mogao... A mora Dule, Duško bre mora Dule jebem te uzme. Sam imam Duško za tebe. Možu bre majmune jedan. Čedim da Lulu ima ulti, ima. Ajmo Lulu, s verom u Boga. Idemo, čekaj. Moraš ti je vrat. Čekaj samo da izbitujem Tarika za njegov stan. Da to izbjegnemo, onda je lako. Uuu, ovo je bilo. Pa što? Morao sam bežim po oko me, ubili bi me ko majmuna. Sačekaj. Evo ga, cigan. Tako, dobre. Tako, mene juri, mamu tako ti jebe. Je. Bravo jebinke. Tako je, mene juri, pičko jed... Sam ih zajebo. Udariju, samo mene juri, brat moj. Idemo, eti. Push, završavaj game chinu, bre. Završavamo, završavamo. Tako je, bre. Odmah ulice. Imamo, imamo vremena. Prvi je, brate, za 13 sekundi draven, posle njega Tarek, to je to, nema šta. Ujeven ti, dobra partija. Napeta. Dobre, reš! Uf, zajebano. E pa ljudi, 11. pobjeda za redo. Koja nam je ovo partija? Četvrta? Da, da, evo četvrta, ja dobio silu 4. Idemo. Meni zabog klijent. Neće. Neće da radi. Došti mazi. Ništa svakako ajde. To je to od večerašnjeg streama. 11:00. Vrlo lagano. Evo ga, radi ipak. Ajde završimo bar ovdje. Koliko smo šta dobili. Ja sam u bronza 4. Mua, mua, mua. Nema jesi. On baš dobar game. Ništa ljudi. Hvala što ste gledali i vidimo se sutra. Pozdrav.